iz radio kluba Pirot, svakodnevno radio amateri rade ovde u Pirotskom radio klubu i ovog jutra je ovde gužva, mogu slobodno tako da kažem. Najpre razgovaram sa Bojanom Bošićem iz radio kluba Pirot. Bojane, šta sve ovde imate za ovim stolom? Kakva je ova oprema? Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Drago mi je da eto možemo da vas ugostimo u prostorijama našeg kluba. Pa jeste, evo, ovo je malo specifičnije, malo je sofisticiranije, što bi se reklo, nije to klasičan radioamaterski takozvani PPS, a PPS je prijemno predajna sekcija. Ovde imamo raznovrsnih uređaja, znači imamo na frekvencijama na VHF-u, na UHF-u, na kratkim talasima, to kad kažemo kratke talase, podrazumeva se, znači, rad sa mogućnost radi interkontinentalnih veza. Znači nešto što je preko 2 ili 3 hiljade kilometara odavde sa naše pozicije, tako da odavde i preko ovih radio uređaja uspostavljaju se ponekad u nekim situacijama one takozvane humanitarne veze. Da, tu ste uvek u vanrednim situacijama, među prvima ste koji priteknu u pomoć. Kakve ste sve situacije imali do sada? Pa jeste, upravo ste, više puta smo i govorili o tome, da ne pominjemo 99. godinu, znači kada se zna šta smo radili i čime smo se bavili, a kasnije u ostalim situacijama kada je bilo onih katastrofalnih nepogoda, kada su bile poplave, pomagali smo ne samo našim javljanjem odavde svoje pozicije, nego i odlaskom na licu mesta. Znači, bili smo zapadna Srbija, istočna Srbija, a i evo u poslednje vreme dosta aktuelno i obaveštavanje naših nadležnih službi, naših vatrogasno-spasilačkih jedinica odavde sa ovih pozicije ili sa naših pozicija kući. Gledamo ovom našom kamerom koja je na jednoj od ovih višlih kota, obaveštavamo vatrogasno-spasilačku jedinicu kada primetimo ove početne požare, kada se požar rasplamsa, tu već može biti kasno, tako da kamerom to na vreme uočimo. Kamera ima mogućnost rotiranja 360 stepeni, ima mogućnost 30 puta optičkog zuma, tako da vrlo, vrlo dobro se vidi i pozicija sa koje krene požara, a u nekim situacijama vidimo i ljude pored tih pozicija. E, kad ste pomenuli ljude, veoma značajno pokazalo se to što ste postavili kameru pre nekoliko godina, pomagali ste i u pronalaženju nestalih i onih koji su se izgubili na Staroj planini. Da, tako je, upravo ste, dobro ste se setili toga. Bilo je par situacija kada smo dobili, sad u poslednje vreme popularna reč, dojavu da ima izgubljenih osoba. Bilo je jedne noći smo tražili stariju osobu, jednu gospođu, a nedelju ili dve pre toga smo tražili čoveka koji se izgubio negde na potezu između Sadikovog bunara i sela Gnjila. Tako da je našom potragom odavde iz radio kluba su bili naši najmilji članovi, gledali su preko kamere, obaveštavali nas o kretanju, o interesantnim tim nekim situacijama gde su jednostavno nas alarmirali i preko radio veze obaveštavali gde bi šta moglo da se nađe. Tako da je čovek pronađen posle 3-3,5 sata pretrage, pronađen gore u Belavi. E, sada kada pričamo o radioamaterizmu u Pirotu, ima dugu tradiciju, a kolika je tradicija udruživanja radioamatera u jedan ovakav klub? Pa vidite ovako, od prvih dana kada se krenulo, znači to nije radio jedan ili dvojica njih, znači to je bilo više ljudi zainteresovanih i zaljubljenika u radiotehniku, u tu nauku, tako da u startu, znači svaki grad je maltene sličnih datuma, sličnih godina se pojavila ta zainteresovanost. I to je interesantno, recimo, kod nas je tu negde krajem 50. godina prošlog veka, 57. i 58. datiraju ti neki prvi momenti o pojavljivanju radioamatera. To su bile prvo neki objekti koje su sami radioamateri gradili, sami sebi obezbeđivali krov nad glavom, što bi se reklo. Kasnije je to bilo malo zbiljnije. Vojska je preuzela te aktivnosti, jednostavno iz tih radioklubove sebi obezbeđivala kadrove, znači radiotelegrafiste, radioteleprintariste, tako da je imala interes da klubovi žive i da klubovi funkcionišu. E sad u poslednje vreme se snalazimo tako što jednostavno naš grad obezbeđuje mogućnost da preko projekata budemo finansirani, na osnovu tih projekata mi
obezbeđujemo znači i sebi veoma bitna sredstva za kupovinu i nabavku ove opreme i naravno preko Zimske škole sportova smo došli do ovih naših najmlađih kadrova. Najmlađi kadrovi su nedavno dobili licence, je li tako? Koliko njih je među tim najmlađim članovima kluba? Tako je, znači njih šestorica i imamo trojicu odraslih, znači starih kolega koji su takođe položili, dobili te licence, dobili svoje pozivne znakove, tako da su sada u mogućnosti da mogu i iz kluba i sa bilo koje pozicije, lokacije da se javljaju i da budu nam od koristi. Sa napretkom tehnologije oprema je sve bolje i bolje. Tako je, ja sam opre pomenuo ovu kameru, naravno mi imamo i takozvane DME repetitore, digitalne repetitore, znači preko tih repetitora jednostavno samo jednim klikom možete razgovarati sa bilo kim u svetu. Imamo znači ove APRS trakere koji jednostavno kada smo na nekoj od ovih pozicija, recimo u slučaju pretrage terena i to, pozicionira nas na mapi, vidi se gde se nalazimo, tako da ne postoji mogućnost da se mi možemo izgubiti, ali znači vrlo lako možemo naći osobu. I nalaziti. Hvala na ovom delu razgovora, Bojane. Dakle, čuli ste, nedavno je šestorica najmlađih članova kluba dobila licence i još trojica starih. Neki od tih najmlađih su ovog jutra sa nama. Savo, ti si jedan od najmlađih članova kluba. Šta si ti sve naučio ovde u Radio klubu Pirot? Pa, naučio sam telegrafiju, Morzevu azbuku. Naučio sam kako da pričam preko stanici. Naučio sam koje stanice imamo ovde u klubu i to je otprilike to. I malo čas i pre ovog našeg uživo uključenja razgovarao sa nekim preko stanice, odakle je bio sagovornik? Pa, mislim, nije mi rekao njegovu lokaciju, ali mislim da je bio iz Rusije. Da, iz inostranstva je bio, razgovarali ste na engleskom, to sam uspeo da čujem. Kako je bilo na polaganju za ovu licencu? Pa nije bilo mnogo teško, ali sve bitno je da se nauči. Da, i učite svakodnevno. Dakle, čuli ste šta kaže Sava, šta će nam reći Aleksandar? Zbog čega je on došao u Radio klub Pirot? Aleksandre? Dobro jutro. Ja sam došao u Radio klub jer je humano dok si ti na frekvenciji i ako nekom treba pomoć i da ti možeš da mu pomogneš i zbog toga je bitno da uvek budeš spreman i da očekuješ da će neko tražiti pomoć preko frekvencije. I šta ti je do sada bilo najinteresantnije ovde u Radio klubu? Telegrafija, Morzeova azbuka. To si već savladao, ali tako? Da, da. Da. Hvala mnogo na ovom delu razgovora. Čuli ste, dakle, radi se ovde u Radio klubu svakodnevno, posebno su tu radioamateri u vanrednim situacijama i kada sve ostale veze zataje, radio veze ipak su tu i da pomognu kome treba i da se dođe do nekih novih informacija i saznanja.